Poštovani ljudi, poštovani gosti, osti. Novo pametovanje. Mora, brate, mora, ja se izvinjam, šta ću, nije do mene. Prošlim pametovanjem o konzolama uvredio sam jednu ogromnu grupaciju ljudi. Jednu paravojnu formaciju koja sad hoće da me linčuje. Tako da sam ja video u prošlom pametovanju da zapravo postoje ljudi koji su u stanju da se svađaju, da brane, telima da brane kompaniju Sony, Microsoft, da brane konzole, što je meni i dan danas, evo sad ovog momenta mi je nejasno. Znao sam da ima toga, ali nisam znao da u tolikoj meri ima toga, da ti braniš firmu koja zarađuje više nego tvoja matična država. Znači, Sony zarađuje 80 milijardi dolara godišnje, a cijela Srbija, ja, ti, svi zajedno, zarađujemo 50 milijardi. Znači, nas 6 miliona ovde, skoro 7 miliona paćenika, zajedno godišnje ne možemo da zgrnemo love, ne možemo da doprinesemo koliko kompanija Sony. I onda ti braniš firmu koja može, koja ima dovoljno love da kupi i tebe i celu tvoju vekovnu ognjištavenu državu i sva tvoja pokolenja unazad do Nemanjića. Mislim, ako Sonyu trebaju advokati, oni će da plate advokate. Ako im treba paravojna formacija, oni će platiti. Microsoft takođe. Apple zarađuje više od celog Balkana zajedno. Ne trebaš ti da ih braniš, ljubite brat. Imaju oni ko će da ih brani, imaju dovoljno keša da se odbrane sami. Zašto ti gineš za njihove interese? To mi nije jasno. To ne razumem. To je kao da ja sad kažem, brate, Google je najdivnija firma na svetu zato što ja snimam za YouTube. YouTube je pod Googleom. Google je božanstvena firma, njih je samo Bog poslao. Alo, rođače, jesi normalan, brate? Google me cenzuriše, razvaljuje me koliko me cenzuriše. Uzima mi 30% od super chata. Zarađuju gde god može da se zaradi. Kao i svaka multimilijarderska korporacija. Jel treba da ih branim zato što snimam za njih? To što ja snimam za njih, ja njima donosim keš. To imaj na umu, ti kao potrošač, ti si tata, ti imaš moć. Nisu oni tebe napravili, nego ti njih. Otud ne znam čemu potreba da ti gineš za interese kompanije koje je mnogo jača nego što ti možeš da zamisliš. Što bi rekao Betonka, što me mrziš, brate? Što me mrziš? Uglavnom, ostajem pri tom mišljenju, znači konzole su potpuno nepotrebna stvar u 21. veku. Kada konzole budu mogle da rade sve ono što može PC, znači da mogu da instaliram aplikaciju, da ih koristim i za gaming i za posao, tada ću moći da shvatim njihovo postojanje. Ovako ne mogu da razumem zašto konzole postoje. No, u ovom pametovanju pričam o PC gamingu. Zato što ne cveta cveće ni u naše preduzeće, odnosno mi kao PC gameri smo u žešćem problemu, u ultra žestokom žešćem, da bi žešćem problemu, tako da ovo najlaganije mogu nazvati sumrak PC gaminga, tako se zove pametovanje. Ovo je sumrak PC gaminga. Posle 2013. godine, koja je bila jako kobna za nas PC gamere, dolazi još crnje vreme. Zašto je 2013. bila kobna? Zato što su tada izašle ove nove popišane konzole i onda je Microsoft i Sony su maksimalno gurali te konzole i tu je neku ekskluzivnost. Gde god je moglo se ugura da prigrabe nešto, sve su prigrabili. Kupovali su franšize, kupovali su čitave razvojne studije. Kad god bi se neki studio našao u nekom najmanjem finansijskom problemu, istog momenta je bivao kupljen ili od strane Microsofta ili od strane Sony-a kao second party developer za njihove neke naredne ekskluzive. Pošto to nije u većini slučajeva upalilo, onda su zatvarali te studije. Znači, bukvalno kupe studio i zatvore ga. I raspuste zaposlene. To su bile neviđene stvari i praktično
neke velike, neke ajkule, velika imena u svetu gaming industrije su podlegle tim lobima, kao što je bio Rockstar, na primjer. Ako se sećate, Red Dead Redemption Cats nikad nije izašao za PC, i dalje je ostao konzolaška ekskluziva. Onda GTA 5 je prvo izašao za konzole 2013. Pa tek 2 godine kasnije za PC. Mi, PC gameri, smo ispali tu teške budale, mesto da smo bojkotovali GTA 5, da im više nikad ne padne na pamet da urade tako nešto, da prave neke ekskluzive, bilo da su vremenske, bilo da su forever. Šta smo mi uradili? Mi smo poleteli kao idioti, svi smo živi pokupovali GTA 5 da bismo streamovali, igrali GTA Online i tako dalje. Mi youtuberi smo zapravo najveće sranje tu napravili, ali dobro, ajde, jebo nas pas, šta da radiš. Velike kompanije, a male da ne govorim, su podlegle pritisku i postale su deo tabora konzolaškog, da li Microsoftovog, da li Sonyevog. Tako da tada, 2013. godine, za nas PC gamere skoro da ništa nije ni ostalo nešto bitno da se omrsimo. Jebi ga, teška godina. Onda se situacija malo normalizovala. Normalizovala se malo situacija, međutim, onda dolazi 2018. godina, gde kreće pandemija opšta pomama za majnovanjem kriptovaluta. Ili ti otkopavanjem kriptovaluta. Otkopavanje kriptovaluta je proces za koji ti ne treba ašov ili lopata, nego ti treba grafička karta. Pošto što više grafičkih karti imaš, što ćeš brže da zarađuješ. Tako da je postala opšta pomama za grafičkim kartama, a samim tim i nestašica grafičkih karti. I tu su se, pored majnera, stvorila još neka zanimanja tipa skalperi. To su ljudi čiji je jedini posao da pokupuju sve grafičke karte koje nađu u maloprodaji. Znači, u prodavnicu dođe kontingent od 100-150 grafičkih karti, dolazi baja, kaže sve mi daj, odmah sve. I onda sve te grafičke karte on okači na svoj izlog, svoje oglase i prodaje po 2 ili 3 puta većoj ceni. To su skalperi, to su ljudi kojima ja stvarno želim sve najgore u životu. Serem im se u usta mrtva. Drugo zanimanje koje je nastalo tih dana, to su, ne znam kako bih ih nazvao, reći ću lešinari. To su lešinari. Lešinar si pravi, što bi rekao Stojan. To su ljudi čiji je posao bio da od majnera otkupe za bagatelnu cenu havarisane grafičke karte, koje su ili pokvarene ili u jako lošem stanju, tipa nešto za soma evra 50 komada, 30-80, 20-80, 10-80, razumeš? Da donesu i kući, da prepakuju od 3 da naprave jednu, promene pastu, očiste i tako dalje, i onda te karte prodaju na oglasima kao skoro nove modele, znaš. Tako da je ta 2018. Mi unesrećila nam je detinjstvo, nama PC gamerima. Onda ide još crnja 2020. Zašto još crnja? Zato što uz ponovnu pandemiju majnovanja dolazi pandemija koronavirusa, covida. Mnogi ljudi su ostali bez posla usled te pandemije i onda su uhlebljenje potražili u majnovanju. Tako da je majnovanje postalo još atraktivnije i još traženije nego što je to bilo 2018. Plus što su pored toga poremećeni bili lanci snabdevanja mikročipovima. Tako da je grafičkih karti bilo jako malo, a jako su se tražile. Naravno, tu su skalperi dominirali ponovo i ovi lešinari kasnije. Grafička karta je bila 3 puta skuplja, 4 puta čak skuplja nego što je to bila normalna cena njena, MSRP, kao se kaže već. Sećam se, znači to je bilo pre skoro 3 godine. 3 godine. Užas. I to je trajalo do 2021. Skoro cela 2021. je bila zahvaćena tim sranjem. Pandemija koronavirusa je prošla, pandemija za kriptovalutama je prošla, Ethereum ga je ispušio, majneri su rasprodali njihova govna od rigova. Kome su uspeli, kome nisu, meni nikad neću u životu. Kome su uspeli, svaka čast, kome nisu, jebi ga. Ali ostale su posljedice. I sada dolazimo do prvog problema
prvog konjanika apokalipse, a to su previsoke cene PC komponenti. 2012. godine sam kupio računar koji u sebi imao Intel i5, gamerski računar. Mogao sam da igram na njemu šta hoću. Tada. Sve osim Crysisa. Crysis jedino me zajebavao. Znači, a sve ostale igre tog doba, najnovije, su radile perfektno. Taj komp sam platio 500 evra tada. 500 evra pre 11 godina. Danas, za 500 evra možeš da kupiš samo procesor, matičnu i RAM. I to jedva. Danas za 500 evra možda kupiš grafičku kartu onako da kažeš da je okej. Znači nije najjača, ali je okej. Cene komponenti su skočile više nego duplo. Ne duplo. 3 puta za 10 godina. I ovo se odnosi apsolutno na sve komponente. Znači i na procesore, i na matične ploče pogotovo, RAM, da ga dam rastura, ali u svemu ovome prednjače grafičke karte. Cene grafičkih karti su bezobrazno visoke, apsolutno bezobrazno visoke, nema nikakvo opravdanje za ovo što se događa. Mogu samo da vam kažem zbog čega je to. Posljedica, to jest korona i ovo sranje što se dešavalo 2020. pomama za majnovanjem i tako dalje, Nvidia, AMD i svi ovi proizvođači su skontali da je narod u stanju da plati bilo koju cenu, pošto su oni monopolisti. I cela industrija hardvera kada je PC gaming u pitanju svodi se na samo 3 kompanije, a to su Intel, Nvidia i AMD. Oni su monopolisti, drže celu gaming industriju kada je hardver u pitanju. Oni su provalili da će ljudi morati da kupuju njihove proizvode ma koliko oni koštali. I to je upravo dokazala ona pomama za majnovanjem. Znači, majneri, gejmeri, ljudi kojima treba grafička karta će platiti bilo koju cenu. Znači, grafa možda košta 3000 evra. Doći će čovjek, platit će 3000 evra. To su skontali i Nvidia, jel tako? A i ovi ostali su rekli, brate, vidi ba to, od sada naše karte koštaju, nema više 500 evra, ti da mi tu, ne, 1500. Ko te jebe? Prosto videli su da mogu i da će to proći kod ljudi. I bukvalno prolazi. Evo, prodaju se karte. Naravno, uvek dolaze ona neka objašnjenja zvanična, kao jao, znaš, jao, mi to ne bi. Pa mi to ne bi nikad, ali moramo zato što poremećeni su lanci snabdevanja, jao nemamo mikročipove, jao poluprovodnici, jao jebe nas TSMC, Trump nas jebe, Kinezi nas jebu, šta će moramo? Mi moramo, mi smo to morali da uradimo, to možda vama smešno, ali mi smo to morali da uradimo sa još 10, troj četvoricu tu bilo, 10 njih. Što se tiče morala, oni su morali, tako da sad imamo grafičke karte koje koštaju kao automobil, polovan, recimo neki, da kažemo, Golf petica. A dok celi računari, da bi sad sklopio jedan računar koji grmi, koji, brate, kida ono, nekad ti je trebalo soma evra, a sad ti treba 3 ili 4 soma evra. Tako da PC gaming je postao basnoslovno, abnormalno, neisplativo skup, bezobrazno skup. Izuzetno skup sport koji ja ne znam više kuda ovo ide, ali ako se nastavi ovako nešto, ići će samo na gore. A ovo se dešava zato što su oni monopolisti koji drže celo tržište. I ne postoji konkurencija, ne postoji druga strana priče, ne postoji kiosk preko puta gde možeš da odeš ako te ovi jebu. To je to, mogu da rade šta hoće. Sljedeća stvar, sljedeći deo ovog PC gaming sumraka je brzo zastarevanje komponenti. Ok, prodao si bubreg, kupio si najskuplju grafičku kartu, najskuplji procesor, kupio si 128 GB RAM-a, najskuplju matičnu, SSD napajanje od 2000 W, jer nijedno ispod toga ne možeš. Kupio si sve što može da bi imao najjači komp u kraju, u gradu, tako dalje. Koliko ćeš dugo ti da imaš najjači komp? Maksimalno 2 godine.
Jer nakon 2 godine dolazi nova generacija procesora, nova generacija grafičkih karti, nova generacija svega ostalog, novi standardi, sve novo, tako da ovo što ti sada imaš možeš samo da baciš u đubre. Postaće zastarelo. Evo na moj primjer, ja sam kupio RTX 2080 grafičku kartu 2019. godine. Mogla je da gura tada najzahtevniju igru Metro Exodus, mogla je da gura u 4K 60 FPS-a. Kada uključim ray tracing, FPS je padao na 50, 40 i tako dalje. Znači to je bila ona prva verzija ray tracinga koja nije bila uopšte niti dobra, niti optimizovana, niti stabilna. Uglavnom, ja sam sa tom grafičkom mogao tada da igram najnovije, najzahtevnije igre u 4K 60 FPS-a. Danas, sa tom istom grafom, ja ne mogu neke igre da teram u Full HD-u. U Full HD-u, znači 1080p rezoluciji, neće da rade kako treba. Dakle, moja grafička je u suštini za te 3 godine ostarila 30 godina. Jesu li igre odjednom postale toliko prezahtevne? Da li su postale toliko bolje? Ne. Igre današnjeg doba, znači iz 2023. nisu ništa vizualno naprednije od igara iz 2018. 17. i tako dalje. Uporedite najbolju grafički najlepšu igru 2023. sa grafički najlepšom igrom iz 2019. na primjer. Prosto uporedite i vidite o čemu vam govorim. Šta se događa, brate? Događa se to da stare komponente gube softversku podršku od proizvođača koji su ih napravili. Opet u tome prednjači Nvidia. Znači, Nvidia driverima sakati grafičke karte iz ranijih serija da bi ti morao da kupuješ nove grafičke karte. I imam dokaz za ovo što kažem. Znači, imam dokaz sad za ovo što sam rekao. I taj dokaz ste mogli da vidite u mom live-u Dead Space-a, kad sam radio ovaj Dead Space remake pre ne znam nija koliko meseci. Znači, ja sam na kraju, znači posljednji stream, kraj streama, kraj igre, uradio sam jedan test. Uključio sam igru u 4K na max detaljima sa uključenim ray tracingom i isključenim DLSS-om. Znate li koliko sam imao FPS-a tada? 3, 2, koliko FPS je? 1 FPS. 0 FPS. Ja mislim ljudi da je ovo igrivo, a? Ja imam RTX 2080 grafičku kartu. Znači RTX 2080 grafičku kartu. Evo ti novi Dead Space. Kako radi? U 4K. Znači ne 30, ne 13, nego 3 FPS-a sam imao sa RTX 2080 grafičkom kartom. Istu tu igru 4090 RTX pokreće u 70 FPS-a. Isto 4K, max detalji, ray tracing uključen, DLSS je isključen. RTX 4090 istu igru pokreće u 70 FPS-a, RTX 2080 pokreće u 3 FPS-a. Po ovome, kad se podeli, znači da je RTX 4090 jača 23 puta od RTX 2080. 23 puta jača. Kada odemo na benchmark poređenje, po ovome što vidimo, znači po specifikacijama, vidimo da je RTX 4090 jača 200% od RTX 2080. To mu dođe 3 puta jača. 200%, da, 3 puta jača. Znači 100% jača duplo, 200% jače 3 puta. Je li tako? Sam se nešto zajebao? Nisam. Znači jače je 3 puta, a ne 23 puta. Pa kako to onda u praksi nije jača 3 puta, nego 23 puta? Evo zašto. Nvidia namerno sakati svojim driverima, sakati grafičke karte iz starijih generacija, da bi te naterali da kupiš nove grafičke karte.
Usled ovog majnovanja, kad se ovo majnovanje završilo, ove pizdarije, postale su dostupne gamerima ogromne količine neprodatih RTX 3080, 2080 kartica, čak 2070, 2060, 3070, 3060, pa onda TI verzije, pa super verzije, to je bilo mnogo modela, po nekim bagatelnim cenama. Kako onda Nvidia da proda svoje grafičke karte iz serije 40, ako će ljudi da kupuju jeftinije karte iz serije 30, 20, koje su slične snage? Ili su duplo manje, ili su u najgorem slučaju 4 puta slabije, to jest koliko, 3 puta slabije. Kako će da natera ljude da kupuje? Tako što će im ukinuti optimizaciju za nove igre. Znači, izlazi nova igra, Nvidia izbacuje perfektne drajvere za seriju 40, dok za seriju 30 i 20 izbacuje kurac od drajvera. I ti instaliraš igru koju bi apsolutno trebalo da možeš da pokreneš, dolaziš do zaključka da tebi ta igra radi u 3 FPS-a. I šta ti radiš, bato, vataš se za drugi bubreg, nosiš ga u Rumuniju da prodaš, da bi kupio 40-90 grafičku kartu. Tako će biti i sa serijom 50 kad izađe. Da li je to zakonski? Očigledno jeste. Da li je etički? Mrš! Nije. AMD, na primjer, još gori. Oni uopšte ne umeju da napišu driver. Oni ne znaju šta je driver. Znači, koliko puta sam čuo da mi se ljudi žale da im pucaju driver. Recimo, igramo nešto online. Kaže, brate, čekaj, krešavala mi igra, puko driver. Nvidia tih problema nema. AMD ima. Ali, na primjer, isto tako AMD vrlo lepo napisao drivere kad je bilo potrebno da se grafične karte prodaju minerima. AMD karte su jako bile tražene kod minera. Vrlo su dobro radile svoj posao, vrlo su dobro radili ti driveri. I nisu samo grafičke karte u pitanju. Tom brzom zastarevanju komponenti doprinose neki novi standardi koji non stop izlaze. AM5, PCI Express 5, ne znam, DDR5, sve nešto nove, novi slotovi, novi soketi, novi inputi, novi standardi, novi propusni opsezi, sve novo, samo novo. Ja više ne mogu da se skontam, znači ja koji pratim razvoj komponenti, koji pratim hardverske vesti, čitam maksimalno, hoću da budem upućen, sve mi je teže da budem upućen. Ako prođe samo mesec dana da nisam pratio šta se događa u svetu hardvera, ja postajem totalni outsider, jer ne možeš da postigneš taj tempo koji oni diktiraju. Znači, ljudi bre, sačekajte malo jebote. Pa šta misliš kad bi Lamborghini izbacivao svake godine novi serijski model automobila? Pa oni bi, brate, pukli jebote. Mislim, znaš, daj malo, brate, proredi ga jebote, proredi ga, nemoj da samo se štancuju kurci i palci. Komponente brzo gube na vrednosti. A kad brzo gube na vrednosti, onda će ljudi da se opredele za konzolu. Ma koliko konzola bila đubre, bespotreban uređaj, koji ne služi ničemu, osim za gaming. Opet kad kupiš konzolu, znaš da će 7 godina da radi posao za koji je pravljena. Jest da je taj posao samo gaming, ali to će raditi 7 godina. Ako kupiš grafičku kartu, ili bilo šta drugo, procesor, matičnu, znaš da to zastareva posle 2 godine, brate. To je ono što mi ide na kurac. Pošto su cene previsoke, abnormalno neopravdano visoke, ljudi prosto moraju da se opredele na kupovinu polovnih komponenti, jer se nema za ove nove. I tu dolazimo do trećeg problema, koji kara i guši PC gaming, a to je rizik kod kupovine polovnih PC komponenti. Elektronika se ne kupuje polovna. Znači, polovno možda kupiš nešto što je mehaničkog tipa, znači pajser, kolica za malter, možda neki šporeti, bojleri i tako to, ne može ni bojler, brate. Tako neki naš robustni uređaji. Elektronika se ne kupuje polovna. A pogotovo ne grafičke karte. Upravo sam u uvodu pričao o tome. Pojavile su se zanimanja skalperi i ovo drugo lešinari. To ljudi koji otkupljuju od minera propale havarisane grafičke karte za bud zašto i prodaju po oglasima kao nove ili skoro nove. Tako da ti imaš sad oglas gde piše
Prodajem RTX 3080 grafičku kartu. Skoro kao nova, korišćena za neki lagani gaming. LOL, Dota, Valorant, možda CSGO. Razlog prodaje je nabavka jačeg modela. Pazi sad ovo. Prvo pitanje. Koji će ti kurac RTX 3080 za lagani gaming? Znači, ako igraš LOL, Dotu i ta sranja, ne treba ti ni 1660, dovoljna ti je 1650. A kamoli RTX 3080 karta koja može da se nosi sa čim hoćeš. A razlog prodaje nabavlja jaču. Pa šta će ti još jača? Ova ti je overkill, brate, puta 10. A kamoli šta još jače? Ti treba 4080 da bi igrao LOL, Dotu i Valorant. Znači, kad vidite takav oglas, znajte da bata prodaje kartu izvađenu iz Riga. I onda me zajebiti sa onim pričama, možda dođeš kod mene kući da proveriš, možda imaš 7 dana radne garancije. Paljba, ba to. Ja mogu da dođem kod tebe da radi do jaja, brate. Odem kod mene, upalim na kompo, na crkne, šta da radim? Jel treba da dođem da te polomim, šta? Druga stvar, u oglasima vidiš, recimo, ovako, kaže, prodajem RTX 3080, isto to, baba je vozila na pijacu, nije havarisana, nije majnovala, i prodajem još 5 komada, osim ove. U ponudi imam 5 takvih. Brate, otkud ti 5 takvih grafičkih karti? Jel si imao igraonicu? Jel si koristio SLI za lagani gaming, pošto ti jedna 3080 nije dovoljna da pokreneš LOL i Dotu, nego si morao da povežeš 5 komada da bi 5 grafičkih karti zajedno pokretale LOL i Dotu, ne znam, u 64K. Kad to vidite, isto je jasan pokazatelj da Baja ima nameru da vam utrapi grafičku kartu izvađenu iz Riga za majnovanje. Prodajem sajt za postavljanje oglasa je prepun takvih lažnjaka i dobro obratite pažnju šta radite. Kažem, nije isplativo kupiti ni jednu komponentu polovnu, ali procesor, manje je rizik za procesor zato što procesor stvarno jako retko crkava. Znači, procesori ne crkavaju tako lako. Matične crkavaju, RAM crkava, SSD crkava, procesor ne. Znači, procesor možete kupiti polovan, nije problem. Problem je grafička karta. Ako ne znate lično baticu od koga kupujete grafičku kartu i niste 100% sigurni da on nju nije koristio u Rigu za majnovanje, nemojte da kupujete. Samo ako ste 100% sigurni u lika, znači koga znate lično, komšija vam je, burazer, od njega možete da kupite. Ovo na oglasima, ti ne možeš da znaš da li je on gamer ili nije gamer. Ti ne možeš da znaš da li je miner ili nije miner. I ovo, na primjer, sad, evo, zamisli situaciju, ti si gamer, hoćeš stvarno da prodaš svoju grafičku kartu koju si stvarno koristio za gaming. Kako da ti verujem? Kako da prodaš kad ti niko ne veruje? Vidiš koliko nas kanale, kao majmune nas kanale, razumiješ? Ne obraćajte pažnju što trabunjaju i laprdaju neki youtuberi i portali i pičke materine u fazonu. Ne, znaš, manjerske grafičke karte su vrlo okej da se kupuju, znaš. Vrlo je dobro kupovati ih. Ljudi, shvatite da su svi oni majneri i bavili su se majnovanjem kad je to bilo isplativo. I naravno da će danas govoriti da je okej kupovati majnovane grafičke karte, jer su oni bili ti koji su ih prodavali. Nemojte to da radite. Mislim, radite u suštini, znaš kako, ti sa svojim novcem, prijatelju, možeš da radiš šta hoćeš. Ako ćeš kupiš konzolu, kupi konzolu. Ako ćeš da kupiš krš robu, kupi krš robu. Ja mogu samo ti dam savet. Ti ako hoćeš, prihvati ga. Ako nećeš, ne moraš. Ja tebe ne mogu da nateram, niti imam pravo da ja tebi branim kako ćeš i da određujem kako ćeš da trošiš svoje pare. Ali kad ti crkne, onda se setiš šta sam rekao, razumeš? Idemo sada do, koji po redu, 5. problem. Četvrti problem koji se sad pojavio. Loša optimizacija PC igara. Znači, evo recimo ovako, ti si se nekako snašao, eto, ili si prodao bubreg, kupio grafičku kartu, kupio komponente, dao ogromne količine novca, ili si se prosto kupio si polovnu, otišao si u Ostrog, pomolio si se moštima Svetog Vasilija Ostroškog da ti grafička karta radi, ona radi, sve full,
sklopio si komp i sad si iz fazona, bato moj, sad ću da igram sve što izađe, bato. Sad ću se razvaljujem. Oćeš kurcu. Loša optimizacija igara. Ovo je, izgleda mi, postao neki nov trend. Kalisto protokol kad je izašao, ja ga nisam igrao odmah čim je izašao, ljudi koji su igrali na dan objavljivanja rekli su da je igra u katastrofalnom stanju. Posle je igra popravljena, posle mesec dana. Dead Space takođe. Hogwarts Legacy, lično sam video koliko je loše radio na kompu kod moje žene i na mom kompu, katastrofalno je šljakao, katastrofalna optimizacija. Da li su ga posle popravili, nemam pojma, nisam ispratio priču, nisam neki ljubitelj toga. Onda izlazi nešto što se zove Last of Us Part 1. Ja moram sad da prođem, brzinski da prođem kroz hronološki redosled događaja o Last of Us igri. Last of Us je igra, samo da bi shvatili o čemu se radi i šta se izdešavalo. Last of Us je igra napravljena pre 10 godina, znači 2013. godine, za PlayStation 3. Onda je ta igra reciklirana, prežvakana, pa je od nje za par godina napravljen remaster, znači pojačane malo teksture, pojačana rezolucija, ubačeno malo više FPS-a i tako dalje, za PlayStation 4, PlayStation 4 Pro, tako nešto. Onda je 2022. igra ponovo reciklirana i napravljen je remake The Last of Us Part 1 za PlayStation 5. Na jednoj istoj igri Sony je rešio da 3 puta uzme pare samo na konzolama. Onda su se setili da bi taj nus proizvod koji je 3 puta već recikliran mogli da recikliraju i 4. put i do toga naprave port za PC. Oni su već radili neke portove God of War, Days Gone, koji su bili ok, stvarno su bili dobri i sad su rešili da naprave i Last of Us Part 1 za PC, koji će biti kao to ima da grmi, brate, to naš. Tako su ga najavili da sam ja mislio ću padem na bulju. Ja nemam, u tom trenutku, nemam neki, kako se kaže, neku simpatiju prema Last of Us serijalu, jer nikad nisam igrao, to je bila Sony, to je bila PlayStation ekskluziva, ja pojma nisam imao niti kakva je to igra, niti o čemu se radi u toj igri, tako da nisam nešto bio preterano ishajpovan, ali sam čuo da je igra fenomenalna i rekao, ajde, ok, kad kažu ljudi da je igra dobro, što je ne bi streamovao. Ja preorderujem igru, računajući tu igru pravi, znači Sony stoji iza te igre, Sony, multimilijarderska kompanija koja zarađuje više nego cela Srbija, stoji iza igre Last of Us. Ta igra ne može biti krš. Preorderujem igru i šta se dešava? Padnem na dupe, ali ne zbog kvaliteta igre, nego zbog toga koliko je igra očaj. Takvu, vidi, ja znam šta je loša optimizacija. Ja sam neko ko se bavi PC gamingom u 2003. godine. Ja znam da postoje igre koje su loše optimizovane, koje su neigrive i tako dalje. Ali Last of Us Part 1 je bio toliko loš da je to za mene bila novost. Prvo što igra krešovala. 2 sata si morao čekaš da se ova senčanja da se završi, da se naprave shaderi. Onda gubljenje tekstura, kosa kao špagete, onda užasno loše performanse. Znači, meni se igra vrtela na 40 FPS-a. Evo stream, možda da pogledate. Mislim, da ne morate gledati ceo stream, nego da vidite samo na kojom frame rate-u sam igrao igru. Procesor iskorišćen 100%. Ta verzija koju su oni objavili je bila toliko očajna da je to strašno. I ja sam rekao iz fazona, ok, zašto bi to radili, jebote, mislim, ajde, znaš. Rekao, popravit će. Kontam popravit će, znaš, recimo za nekih 5-6 dana, možda se stvarno desilo neko sranje, znaš, kao zvanično je bilo priča da su morali da požure sa release date-om zbog one smrdljive serije Last of Us. Znaš koliko me zabole kurac za seriju, brate, pa nije igra nastala zbog serije, nego je serija nastala zbog igre. Valjda prvo po važnosti ide igra, pa onda ide serija, ali dobro, ne veze, ide. Kao morali su zbog serije, znaš, traje hype do jaja, da izbaci igru. Ja rekao, dobro, izbacili su je, vratno će sad srediti posle 2-3 dana. Prošlo je, evo koliko je prošlo, 3 meseca i još je nisu sredili. Znači, dan danas je igra krš i ne može da se igra. Igra kao igra je do jaja, ali optimizacija je takva da ne može da se igra kako treba. Onda
još mi u ustima taj gorak ukus Sonijevog kurca koji sam spušio kao majmun, još nisam, znaš, još mi se nije izluftirala nepca, još mi žugnu. Kad izlazi Star Wars Jedi Survivor od Electronic Artsa, koju sam isto preorderovao, čak mislim da sam isti dan preorderovao i Last of Us i Čmar Wars. Dobro, okej, ja iz fazona Sony zajebao, ne verujem sad da će EA Games da zajebe. EA Games jesu oni ološ. 3 godine za redom su proglašeni za najgoru kompaniju u Americi. Ali nikad nisu izbacivali neoptimizovane igre. Znači, oni stoje iza mnogo naslova. Oni su nekad vedrili i oblačili. Najjači naslovi u gaming industriji su njihovi. Znaš, FIFA, Need for Speed, Command & Conquer, Battlefield, Medal of Honor. To se pravio EA Games. I ja sad računam, ok, dobro, Star Wars, ne mogu da sjebu, brate, pa nije EA Games neko ko bi to uradio. Izlazi Čmar Wars Jedi Survivor, optimizacija, pazi, gora nego Last of Us. Znači, gora, a Last of Us je do tad bila najgora optimizacija koju sam vidio. Izlazi ovo, još crnje, brate, pa kako? Znači, ono mi je radilo u 40 FPS-a, ovo u 30 prosečnih. Eno, prvi stream, možete pogledati kako je to izgledalo. Optimizacija, da ne izađe ovo, ja mislim da bi Last of Us bio najgora optimizacija, najgori mogući. Ostaje najgori port, generalno. Ali što se tiče optimizacije, mislim da je ovo je zajebao. Last of Us. Znači, da li je uključio ray tracing, da li ga je isključio igrati radi isto? Neverovatno, burazeru. I sazona ko kurca, koje pičke matine, šta se događa, brate, ovo, šta je bre, ovo bre, mene neko jebe bre, pa šta je ovo izađe igra, brate, svaka igra je optimizovana, o čemu se radi ovde, bre, čoveče. Sreća, oni su popravili to nakon 5 dana, 6, koliko je prošlo, sredili su igru, mislim, nisu je skroz sredili, nisu skroz, ali su je sredili da može da se igra, pa sam je i prešao. Zvanično saopštenje Electronic Artsa je bilo da oni ne mogu da znaju na kakvim će konfiguracijama se igrati njihova igra, pa je zato igra loše optimizovana jer ima mnogo konfiguracija, a oni ne mogu da to sad znaju kako će to da naprave, da to radi baš na svih konfiguracijama, znaš. Vidi, Electronic Arts, kompanija koja se bavi od 82. proizvodnjom igara, znači bave se 41 godinu proizvodnjom video igara. Napravili su najveće naslove na svetskoj gamerskoj sceni. Oni sada, 2023. ne umeju da naprave igru koja će raditi na svim konfiguracijama. Koji kurac bre, alo. Zvanična saopštenja koje vam dođu od kompanija veze sa životom nemaju, to što nemojte da slušate. Ono što mi je bilo još sumnjivije u celoj priči je to da su obe te igre bile vrlo važni naslovi i za Sony i za EA Games. Znači, Last of Us je bio važan za Sony zato što je ta igra trebalo širom da otvori Sony-u vrata ka PC tržištu. PC gameri su trebali da osete maksimalno da prime Sony-ev kurac. Razumeš, da ga dobro osete. A EA Games je sa Star Warsom trebalo da se pokaže Lucas filmu i da sačuvaju licencu, ekskluzivnu licencu koju su imali već 10 godina. Znači, EA Games je bio jedina kompanija za proizvodnju igara koja je imala pravo da pravi igre na tematiku Star Warsa. Ne znam da li ste to znali. Ovaj sad Star Wars trebalo je da im omogući da oni sačuvaju tu licencu i da je produže možda na još 10 godina. Znači, ni jedna ni druga igra nisu smele da budu failovi, ali se ipak desilo da su failovi. Zašto? Plus imamo dokaz da su oni odlično znali da su im igre u kurcu i da ih kao takve izbacuju na tržište. Taj dokaz je sledeći, kada igra treba da izađe, uglavnom veliki developeri daju probne verzije ili early access nekim novinskim agencijama, nekim većim gaming portalima da odrade recenziju te igre i da bi ta recenzija izašla baš na dan ili dan pre ili na release date. Međutim, to se nije desilo ni sa Last of Us Part 1, PC portom, ni sa Star Wars Jedi Survivor
PC verzijom. Znači, niko nije dobio Early Access da odrade recenziju igre. Zašto? Logično. I Electronic Arts i Sony su odlično znali da će da izbace krš i da su im igre nezavršeni poluproizvodi u beta fazi i kao takve ih izbacuju na tržište. Znači, loš port je svesno bio odrađen. Jer ne pije mi vodu priča da EA Games, odnosno Electronic Arts i Sony, odnosno Naughty Dog, kompanije koje postoje decenijama ne umeju da naprave igru. Znači, ta priča mi ne pije vodu. Nemoj da mi prodaješ to, molim te. Znači, evidentno je da su namerno loše optimizovane. Sad je pitanje zbog čega. Znači, prva teorija je ono što sam rekao u prošlom pametovanju, da je Sony namerno loše optimizovao igru da bi naterao PC gameri da kupuju konzole. Evo, ljudi, mi smo izbacili igru za PC, ali ona radi loše zato što PC ipak nije konzola. Mislim, znaš, ako hoćeš da ti radi kako treba, mora kupiš konzolu. Ali onda zašto je to isto uradio i Electronic Arts? I onda meni pada na pamet jedna teorija, evo sad vi recite, da li je to moguće? Kada je neka igra vrlo ishajpovana i kada se dugo očekuje, portali, novinske agencije pišu o njoj, youtuberi snimaju klipove, priča se o toj igri, priča, internet je pun. Kada ta igra izađe, o njoj se priča još 2-3 dana, i posle toga je više niko nikad ne spomene u životu. Međutim, šta se desi kada izbaciš loš port, neoptimizovan krš? Onda se još više o njoj priča zato što je sjebana. Tako da je, na primjer, za Last of Us 3 meseca već internet bruji o tome koliko je taj port loš, kad će da ga poprave, izbačen novi patch, evo izbačen još jedan patch, evo sad je izbačen još jedan patch. Znači, igra živi, o njoj se priča. Isto je slučaj bio i sa Čmar Wars Jedi Survivor. Port je bio loš. To je puklo. Znači, to je bio takav udar u svim gaming portalima. Snimali su se klipovi o tome. I to je trajalo. Tako da, moja teorija, šta ako su oni namerno izbacili loše portove da bi napravili reklamu? Jer pazi, loša reklama je isto reklama. Čak nekad loša reklama može da bude bolja i jača i efektivnija nego dobra reklama. Šta ako su namerno to uradili? Da li postoji takva mogućnost? Evo, pitam ja vas, slobodno napišite u komentaru, hoću čujem vaše mišljenje o tome. Da li postoji mogućnost da su namerno sjebali port da bi se pričalo i da bi hype trajao duže, da bi prosto produžili hype o svojoj igri? Ovo mi već deluje kao dovoljno podmukao potez dostojan jednog Sonija ili Electronic Artsa, odnosno jedne multimilijarderske internacionalne korporacije. Setimo se Cyberpunka. On je bio loš kad je izašao. I dan danas postoje mimovi o Cyberpunku. Kako je loš. Ali priča se o Cyberpunku i dan danas. Da je bio perfektan, prešao bi ga, nikad ga više ne bi pomenuo. Možda tek za 10 godina ako mi pade na pamet da ga pređem ponovo. A kad u sve to, recimo, dodamo još i Nvidia koja namerno izbacuje loše drajvere da bi te naterali da kupiš nove generacije grafičkih karti, onda cela stvar i ceo PC gaming odlazi u pičku lepu materinu. I možda sam tako i trebao da nazovem ovaj klip. PC gaming odlazi u pizdu lepu materinu. Ali ajde da budemo kulturniji, da kažemo ovo je sumrak PC gaminga. Kada bi postojalo više proizvođača grafičkih karti, procesora i tako dalje, situacija bi bila mnogo bolja po nas gamere. Ti danas imaš, kao što rekoh, 3 imena koja vedre i oblače u gaming industriji kada je hardware u pitanju. Znači, to su Intel, AMD i Nvidia. Oni drže monopol, to ti je sve to trojstvo. Drže monopol na sve. Kada bi postojao 4., 5., 6. proizvođač, onda bi već morali da se kolju. Morali bi da spuštaju cene, morali bi da prave dobre proizvode, ne da ti uvaljuju mački u džaku. Ja iskreno se nadam, i Kinezi su zapravo najbliži tome da im ulete u tržište. Naravno, uvek će tu sad biti sankcija. Sjedinjene Američke Države će da se služe svojim dobro poznatim metodama, kao što je bio slučaj za Huawei.
Kao što špijunski telefoni, a ovi njihovi nisu špijunski, važi, čućemo se. Apple te ne špijunira, ne, kakvi. Uglavnom, Kinezi su najbliži tome da im pomrse račune. Ja iskreno navijam da Kina što pre uleti sa nekim svojim rešenjima da bi mi mogli kao gameri da više odahnemo, razumeš? A dok se to ne desi, koje je nama rešenje i šta da radimo? Trenutno je najisplativije rešenje cloud gaming. Ko ne zna šta je cloud gaming, ja sam snimio klip, nalazi se u opisu ovog klipa. Ko ne zna šta je opis, to je ono što piše ispod, znači videa, znači to je dole sad ovako, scrolluješ na dole. Ko ne zna šta znači scrollovati, to znači uzmeš miša i pomeriš točkić ka sebi ovako. Ajde, no me zajebavaš, mislim, razumeš, znaš što ću ti kažem. Možda pogledate taj klip gde sam objasnio jedan od tih cloud gaming servisa, bio je GeForce Now, snimit ću još neke druge u narednom nekom periodu, testirat ću. U suštini šta je cloud gaming? Cloud gaming je da tvoju igru koju želiš da igraš ne pokreće tvoj računar, niti bilo koji komad tvog hardvera, već tamo neki hardver negde u nekom data centru, a ti to gledaš putem streama i upravljaš igrom isto putem streama. Mane su to što ti treba jak internet, mislim treba ti solidan internet i postoji neki mali delay, a pozitivne strane toga su što ti ne treba ni PC, ni konzola, dovoljno ti je da imaš samo neki smart televizor koji možda kupiš za 30.000 dinara, odnosno 270 evra i da te boli kurac. Čak možeš i na telefonu da koristiš cloud gaming, nikakav problem. Međutim, imaš i tu raznih podmuklih fazončića i začkoljica, znači moraš da napraviš nalog, jer to sam provalio, sve to trojstvo današnjih svih online servisa. Pod 1, u ime oca, napravi nalog i ostavi sve moguće podatke koje možeš da ostaviš. Pod 2, poveži svoj metod plaćanja, znači ostavi broj svoje kartice ili PayPal ili nešto, da oni imaju. I pod 3, poveži se sa drugarima, samo se poveži nešto, što više da te povežu, znači što više četova, što više u društvu nešto da igraš, znaš, da bi te zarobili, jer onda da ti tu napraviš kao neku svoju porodičicu i da moraš tu da sediš jer tu su tvoji drugari. Ovo okolo, ma to nije ništa, bre, koga jebe. Tako da, to je slučaj sa cloud gamingom, on je sad trenutno isplativ. Ako to zaživi, neće biti tako isplativo kao što je trenutno, znači kao što je sad. Sada za 100 evra, čini mi se, ili dolara, možeš da zakupiš godinu dana taj plan i da đulaš sve igre najnovije sa uključenim ray tracingom, Full HD 60 FPS-a, boli te kurac, razumeš? Da ne razmišljaš o tome. Ali, kažem, znači ovo je sad ta cena, neće biti za godinu, dve, ako ovo zaživi, to neće biti više. Ne verujem ja da će Nvidia da bude tako darežljiva nešto, nisu se pokazali kao mnogo darežljivi. Tako da, eto, to je neko rešenje ako je samo do gaminga. Mi smo u većem kurcu, to jest mi koji se bavimo ovim YouTube-om i generalno freelancingom, nama treba računar, nama stvarno treba računar za svašta nešto. Tako da ja bi morao i morat ću da kupim grafičku kartu, ma koliko ona koštala, znači prodaću bubreg, prodaću 2 metra od debelog creva, 4 metra od tankog, nije bitno, razumeš? Moram, što bi rekao Šojić. Jer tako su mogućnosti, kada zaživi ta neka konkurencija, zdrava konkurencija, bit će bolje. Do tad, ovo je sumrak PC gaminga, vidjet ćemo šta će biti, ali ne piše nam se dobro. To je to što se tiče ovog pametovanja. Ja se nadam da vas nisam udavio, mislim i da jesam, pa šta ja da radim, nisam ja kriv. Kad je opširna tema, šta ću. Hvala vi na gledanju, vidimo se u narednom Hasu klipu, streamu, nečemu. Ćao!